pitate, dakle, zajednica srpskih opština nije samo sever Kosova, nije samo četiri opštine na severu, Leposavić, Zubin, Potok, Zvečan i Mitrovica, već je još šest opština južno od Ibra. Obećali su oni bili 11, to znate, Priluži i Plemetinu, koje trebalo se spoji iz dve opštine, Vučitrne i Obiliće i Babin Most, ali naravno da to nije ispunjeno kao i obično, ne moram da govorim detalje, niti bi razumeli Markih zavija o čemu govorim uopšte. Dakle, ja se nadam da ćemo uspeti da sačuvamo mir, inače da znate što se tiče mera deeskalacije, od tri mere, jedna mora simultano, zajednički da se provede, nju čekamo da bi neko drugi, mi smo spremni da je provedemo, druge dve mere Srbija je već provela, tako da mi nemamo problem sa tim. To je samo zbog vas ovde u Srbiji da znate da smo mi svoj posao uradili što se toga tiče. Vodimo računa o tome da budemo kredibilan i pouzdan partner. I ne mogu da pričam u krug i u krug, kao što svi političari dave i gnjave objašnjavajući da je neko drugi pogrešio, a da smo mi uvek u pravu, nekako me baš briga za to. Što se tiče Francuske, ako ste hteli da kažete kako su nas kritikovali, ako smo mnogo manju silu upotrebljavali, pa dobro, to su vam ti dupli standardi na koje smo navikli, nije to od juče, nije to ni od prekjuče, to je dovek, ali ja moram da kažem da u potpunosti podržavam francusku vladu i francuskog predsednika. Ja sam uvek uz organe reda, jer ako ćete da mi kažete da je lepo da neko spaljuje zgrade i da neko spaljuje automobile i da je to demokratija, ja ne mislim da je to demokratija, ne mislim ni da je lepo, ni da je pametno, ni da je korisno i zato verujem da će francuska država uspeti da se izbori sa tim i želim im sve najbolje. I hvala još jedan put našim prijateljima na poseti i želim im da se osjećaju kod svoje kuće.